poštovani gledalci, vratili smo se u studio, što vole da kažu moje kolege. Pogledali smo jedan lep, divan prilog u prirodi gde su Mici i Bora uživali u jednom lepom okruženju, zaista, sa kučićima i sa ostalim životinjama koji su tamo mogli da nađu. Mi ćemo nastaviti da pričamo o lepoj prirodi, naravno o nekom lepom okruženju, a to što je sa nama jedan predivan čovek, jako dobra osoba koju mnogo volim, dao mi 50 evra ovo da kažem. On je sa nama ovog jutra i bio već naš gost i mnogo mi je drago da ga opet vidim. Pričat ćemo o jednoj divnoj temi, a to je očuvanje životne sredine. Pričat ćemo o nekim divnim akcijama koje možete da činite za sebe i za druge, naravno da pomognete. On je veliki dobrotvor, diplomirani inženjer, naravno, predsednik udruženja Tvoj život, tvoja dela. Ovog jutra sa nama Nikola Popović. Popadiljo, Nikolice, dobro jutro, dobro mi je došao. Dobro jutro. E, baš mi je drago da smo se upoznali. Dobro. Kako si? E, pa dobro, sad je dobro, sad je super sve. Kako je sunce došlo u naš grad opet, sad je mnogo bolje i drago mi je da je i Beogradski maraton prošao posle dugo vremena bez kiše. Jeste, tačno. I želja mi je da jednom odem tamo da istrčim. Odit ćemo zajedno. Jesi posjetio barem ako nisi istrčao? Jesam, bio sam, nisam ove godine, bio sam pre dve godine. Ali samo posjetio, nisam trčao. Znaš što mi najveće, što je rekao pre nego što sam ga prekinula, želja mi je da istrčim i pogledao svoj stomak. Da. Sad da se ne dovežem, ali ne ide to sad. On se solidarisao, pošto je tako, njegova žena bila trudna, ona ima divnu ćerkicu i onda se solidarisao u tom trenutku. Samo što se njoj smanjuje stomak. Jesi. Da, ne bi ostao. Daj, malo šalimo se naravno, ali on je inače bio odličan sportista i trenirao i uvijek je bio u treningu, tako da to ćeš lako. Gledam sam, dizanje tegove trenutno. Jel da? Da. To je to. Ali se ne vidi ni to. Pa lepo kažeš da tvoj život su tvoja dela. Tako je. Tačno. E, kad smo kod tvojeg života, tvoje su dela. Mislim, tvoje su dela, tvoj život. Zapravo, da nam malo pričaš i o tome, o samoj organizaciji, kako je nastalo, odakle ideja. Pa ništa, 2022. 11.11. onako simbolično. Nastali smo, to je skup prijatelja sa Šumarskog fakulteta i sad su svi diplomirani inženjeri. Dogovorili smo se da napravimo jednu organizaciju koja neće raditi samo akcije i manifestacije ekološkog karaktera. Jeste, to će biti većina tih akcija, ali smo gledali da u to uvrstimo i humanitarni rad i naravno aktivnosti sa, na primer, radionice za decu, sportske manifestacije i gledali smo da što više uključimo mlade, znači decu, studente, đake i naravno kroz sve to učestvuju i stariji, kao što su profesori, učitelji i roditelji. Sjajno. Što daje dobar primjer, je li tako, deci, kako treba zapravo da funkcionira? Svaka radionica koju deca odrade sa nama, oni nešto dobiju uz to. Znači ne dobiju oni poklon, na primjer, od sponzora, nego oni naprave to i lično to nose kući. I pored, naravno, edukacije gde nauče nešto novo. E, sad, ima dosta akcija i za tebe, jel tako, i svašta nešto si i organizovao i naravno u većini i u svemu zapravo učestvovao. Ili možda nam kažeš nešto prije šta se to dešavalo sve i šta će se dešavati? Onako, hronološki, ajde ubrzano, onako, prvu akciju koju smo održali, rekli smo sebi da upadnemo onako u vatru, da organizujemo najveću ekološku akciju u Srbiji što je bila što se tiče sadnje drveća. Tad smo za jedan dan, za nekih 4-5 sati, zasadili 30.000 vrba. 30.000 vrba? Da. U Pranjanima. Odavde iz Beograda smo poveli 150 volontera, tamo nas je čekalo još oko 50 lokalnih meštana i zajedno smo napravili iskreno akciju koja dugo neće još da se organizuje. 30.000 vrba smo zasadili. Posle toga smo imali i ručak za volontere, jedan kulturno-umetnički program, pošto tamo iz tog kraja su poznati i pisci i pesnici i kulturno-umetnička društva, tako da je bio upotpunjen totalno dan. Sjajno, sjajno. Baš lepo, da. Kako je bilo, eto, jeste imali plan i program, kao moramo za 4 sata sve da završimo? Sad i kao... Ne, organizacija je bila na nivou. Mi smo, kad smo došli na lokaciju par dana pre, prvo uredili teren, a iz Beogradskih kancelarija
to jest iz naših soba u kućama, smo napravili plan tako da kad dođemo na teren, da imamo jedno 10-15 koordinatora timova, svaki koordinator ima po 10 ljudi i svaki koordinator je znao tačno gde treba da ide sa tim svojim timom i gde će da im pokaže instrukcije kako se prvo sadi i gde se sadi. I vrlo lako, nakon pozdravne reči organizatora, krenuli smo u akciju i to je teklo kao, još je 5 dana pre toga pljuštala kiša, dan pre toga je pljuštala kiša i to jutro 20 stepeni sunčano. I mi krećemo iz Beograda, dolazimo u Frankfurt. Sve što je moglo da bude, ajde da kažem, dobro, ostvarilo se. Znači, dobra organizacija, red, rad, disciplina, vidiš kako se sve za 4 sata... Dobro se dobrim vraća. Da. I moram da kažem još jednom to da ti volonteri, oni su, sve to rade naravno za džabe. Znači, ko je lud u nedelju ujutru da ustaje, da ide onako u 7 ujutru, da se kalja po blatu, ceo dan onako po blatu i vraća se uveč u Beograd, ni zašto, ne dobije nikako. Ali svi oni nakon toga su mi rekli da sledećih 15 dana su se toliko osjećali dobro i puni pozitivne energije i odmah su svi prijavili da žele da učestvuju u sledećim prijateljima. Nekad su zađave da ako, mislim, kad si u prirodi, da stvarno prikopiš te neke lepe energije i da je poželjno da šetaš bos po travi. Ja kažu da postoji ta neka bioenergija koja je iz zemlje. A to znaju ovi sa Rtnja planine i oni iz Bosnane piramide. Jeste, ima. Gde Đoković ide da prima energiju. Jeste, jeste. I gore na Rtnje ide tamo, da. I u Košutnjaku može se izaći ovako, već nemamo gde. Prvi kod odemo tamo, sad će nam i 1. maj, pa možemo bosi po prirode, kažu, bit će lepo vreme. Baciš malo žaru. Da si moj, ja ti... Kad smo kod žare, kad smo kod 1. maja. Da, to nema bacanja. To nema bacanja. Znamo da kada je taj uranak i da svi volimo i da slavimo i da popijemo i da pojedemo, ali da ostavimo i za sebe. Nažalost. Da li imaš neki savjet za naše gledalce kada je priroda u pitanju i kada se to ti piknizi ili ti primaj? Pa mislim, suludo je davati neke savjete, svi znamo šta treba uraditi, ali kako godine protiču, generacije ove mlađe su svesnije o ekologiji i stanju u Srbiji i sva ova dešavanja što su se dešavala i po svim gradovima gde su se bile akcije ove, na primer, sakupljanja smeća ili sadnje, mi vidimo kroz naše organizacije da je sve veća odazvanost tih mladih ljudi i da ja se nadam da svake godine će samo manje smeća. Moj savjet je, naravno, kogod je organizator tog skupa, da ponese... Dobro, malo se šalim. Okej, nije lepo kada ja ne znam čemu se radi. Nije, pa ne vezi, ispričat ću. Interna fora, šalim se, to je klip jedan. Da, ima klip jedan. Da ponesu kese za đubre, naravno, i da, naravno, na primjer, ako smo u Košutnjaku, ako si organizator od početka, budi organizator do kraja, sakupi to, dogovori se sa društvom da kako ko popije, na primjer, flašu soka ili nečega toga, da ubaci u smeće i da se nakon toga sve, pošto voliš da izađeš u prirodu, voliš da ti je lepo, hajde da tako lepo i ostavimo za nekog sutra koji želi da dođe na to mjesto. Da, rekao si da mlađe generacije su generalno svesnije o mnogim stvarima, ono što je meni fascinantno, na primjer, u Kini, da u školama oni nemaju čistačice. Tako je. Nego deca čiste za sobom i zapravo ribaju čiste i sve ostalo. Kako bi taj primjer stačije, kada bi se to uvelo i kod nas, šta bi se desilo? Mislim da bi se roditelji pobunili to. Deca bi to uradila. Pošto evo u školama imamo lepe primjere gdje su deca postali ekološki redare. Šta to znači? Oni svaki odmor, svako deljenje ima svoj dan, svaki odmor, ok, idemo, ok, vidimo neki papiriš. Ne mora da znači da su oni bacili, možda je vetar doneo, ali oni to pokupe i ubaci u kantu. Ima i također primjer od naših drugarica iz društvanaca koji sa decom igraju košarke sa smećem i gde sakupe smeće i ubacuju u koš. I broje svaki dan koliko su koševa dali, stvari je to koliko su smeća sakupili i
plan ime cijele godine da broje i da vide koliko su ukupno smeća sakupili samo od te igre, kroz igru su. Pa da, deci trebaš da daš neku kreativnost da bi im bilo zanimljivije. Tako je. Jer ako im kaže ili počisti, on je kakar, jode sa... Naravno, ako su stariji. Ne, da. Ovako imaju i takmičenje. Ovako imaju i takmičenje. Zapravo voliš deca se takmiče, što je sjajna ideja, genijalna ideja, da se tamo ne iskoristi dobro i korisno. Najbolje je kad spojite edukaciju, ekologiju i sport u jednoj. To su naše akcije koje radimo po školama uz projekat Šumski karavan. E, to sam ti ostavit ću te pitam, naravno. Reci nam, naravno, priča. Ovaj Šumski karavan je jedan projekat koji se realizuje u školama u Srbiji. Trenutno smo uradili dve škole u Beogradu i jednu u Novom Sadu ovo proleće. Plan je da do kraja godine bude još 5 škola širom Srbije. Sadimo, zavisi od škole do škole gde ima mesta, od 25 do 35 pančićevih omorika. A znam da ti dobro znaš šta su pančićeve omorike. Jeste, da. Jedna i dalje stoji u dvorištu. U dvorištu. Čak studenti iz Šumarskog fakulteta su dolazili u tog dede Beža. Priče, stavim to 100 puta. Ponos. Svaka emisija, znaš. Dobro jutro, poštovani gledalci. Bile su 3 pančića omorike. Ostala je jedna. Ostala je jedna, da. Jedna li vredna. Stoji dalje. I sadili smo, znači, pored sadnje, pre toga deca imaju edukaciju. 4 mini radionice, gde, na primer, odeljenje od 25 džaka se podeli u 4 grupe i na svaki 10 minuta se kružno menje po radionici. Tako da ti sat vremena im protekne ovako, veoma brzo. Od čega se stoje radionice? Jedna radionica je hotel za insekte, gde deca prave hotel za insekte i taj hotel postavljaju negdje u dvorište. Ti insekti su dobri za biljke okolo. Također prave bukvar prirode, gde osmišljavaju ime za svoje drvo koje će zasaditi. Sjajno. Sade neku, hajde da kažem, aromatičnu ili biljku koja je kao začinsku biljku u teglicu i to nose kući. I četvrta radionica, sad da se setim, da, o reciklaži. Znači, reciklaža, uče o reciklaži i razvrstavaju na radionice gde šta treba da ide, da sutra kad budemo mi imali stvarno ekološke ove reciklažne kontejnere, da znaju kako da funkcioniš. I da već od malena nauče da je to normalno da se izdvoji, odvoji i da... Naprimer, ja nisam imao takve radionice kad sam bio mali, imali smo ono prirodu i društvo gde učiš otprilike šta je šta, ali baš o ekologiji mislim da bi trebalo da se uvede baš predmet kao ekologija, baš način očuvanja zaštite životne sredine. Pored biologije i ostalih predmeta. Da, to je bilo lično. Pogotovo dečica kad se malo pijaju i sve, to će im ostati negde u mozgu sigurno i kasnije će sigurno više voditi računosno. Ima će svest zapravo šta ne smiju da rade, šta treba da rade. Da. Pričao si o tim nekim akcijama, eto i taj karavan po školicama. Jel dečica učestvuju u svemu tome zajedno sa vama? Tu je, mislim, organizacija vrlo jednostavna. Mi kao organizacija, tu smo logistika i spajamo školu sa donatorima. Donatori su firme, uglavnom i kompanije. I gde kompanija donira te sadnice i taj materijal za sadnice, a mi realizujemo ceo program. I to je neka sistem win-win-win. Tu su na dobitku i škola koja dobije sadnice, deca koja dobijaju edukaciju i nešto novo naučeš. Kompanija, naravno, što učestvovala, to bi uradila nešto dobro i mi takođe koji radimo tu nešto dobro. Pitao si me... Da li učestvuju sa vama? Deca, znači od prvog, znači od početka, od pozdravne reči, kreće radionica, čim završe radionicu, prelaze na sadnju i oni lično sve rade. Mi smo tu samo da im pomognemo. Naravno, da se nagazi, mi ćemo da nagazimo malo jače, ipak su oni mali još, ali će naučiti način kako pravilno zasaditi to drvo. Mali ašovi. Mali. Da, ja sam si bila male, meni baka moja pokojna kupila malu motiku. Ali znaš, ona mala motika. Ona mala motičica. Motičica, da. Ona i ja je zajedno u baštu, na njivu, kopa ona, kopam ja. Pa to, tako, pa jeste, dete će da vidi pored i onda će da radi to isto. Oni tako to, mislim, preslikaju sve zapravo.
sve što radi osoba pored, tako će i oni. Ja se sećam, mi smo u dvorištu svašta nešto, imali smo sve moguće oruđe. Oruđe? Da, da. Nažalost, evo, pozdrav moju sestru, voli me najviše na svetu, ja sam je razbio glavu lopatom, ali dešavaju se te stvari, da. Molim. Pa, zato što sam, teo sam da je Uplaši. Ma ne, nisam je ni vidio, ja nije ona bila. Ja sam želeo da kao bacim onu lopatu, kao da iskopam šta već. Aha. I kako sam iskopao, onaj špic je završio, da, malo sam dobre, je poglavio. Dobro, nisi osakatio, Bože me sačuvaj. A nije, dobro je, dobro je. Šta ti je? Bože me sačuvaj sa kone. Pa dešavaju se te stvari, šta da se radi. Bili smo mali i svar smo nešto pokušavali. E, sad ono što... Ajde, malo smo pričali o toj nekoj edukaciji. Šta možemo, koje su neke promene koje možemo mi, kao odrasli već, svi živi zajedno zapravo, kolektivno da promenimo, da učinimo da nam svima bude bolje u okruženju? Pa kao što si rekao i sam, deca vide to od starijih. Znači, mi smo sad stariji, neko ima decu, neko će imati decu. Dobro, neka obrate pažnju roditelji kako se oni ponašaju. Dosta puta ja vidim roditelji koji vrište, koji se deru, koji su stalno na telefonu, pa nešto. A to dete samo upija. Upija kao sunđer i ponašanje roditelja će samo odraziti na dete. Ako roditelj ide u prirodu, sadi drveće ili makar priča detetu o tome, o drveću, da se baca smeće, koje smeće se baca gde i naravno, pa, na primjer, u kući možemo da krenu, koliko koristiš vode kad pereš zube. Da li ti je non-stop česma uključena? Da li je otvoren i zatvoriš, tako, da. U milion situacija možemo da se nađemo i smatram da je edukacije i dalje. Nemamo tu svest kao nacija o zaštiti životne sredine, kao na primjer Švajcarska, Norveška, tako? Japan, Kina. Japan, Kina. Da. Dobro, Kina još malo. Da, ali Japan je visoko. Japan, da. Kad su bili u Dohi na prvenstvu. Očistili sve. Oni su stvarno ostavili takav utisak i primjer drugima, da su u mediji danima pisali o tome. To je ta svest o čemu pričaš. Mi to nemamo. Kod nas ne bi to, nema šanse. Kao vidi, da čisti za njim, baš me briga. Kao vidi budalo. Da. Onda kao, ne. Mi vidjeli bi smeće tu i kao, evo, ovde je smeće. Da bacimo još kanta. A evo je kanta. Globalna kanta. Jedna velika. Evo, sad se smijemo tome, a u stvari to je jako tužno. Pa jeste, nažalost, ali kao... Jeste, nažalost, pa šta ćemo, moramo na ovaj, znaš, bolje nego da plačemo, ali tako. Ali treba da promarimo malo svest. Kreni od sebe. Da. Samo krenuo sam. Ja sam krenuo tako što sam rekao, žvaku u životu više neću baciti na put, na dole na ulicu i jedno po jedno. Ok, je žvaka, papirić, sad nikad ništa ne bi bacio. Kad vidim nekog da kroz prozor automobila baci smeće, dođem i da izađem i da mu bacim to nazad. Ima par klipova da ono... Da, uzmem pa vraćam, da. Mislim, ne. I naravno, strože kazne. Tačno. Bi uveli ovdje kod nas su stvarno minimalne kazne. Imaš one fore i fazone kao sa saobraćajem, ono, plati u roku 7 dana 50%. Kakvi 50%? Bacio si ili si zapalio nešto što ne smeš da zapališ ili nešto si uradio protiv prirode u zaštićenom području. Tu i treba da imaš neku ili novčanu kaznu ili ako ne možeš da platiš, idi 10 dana društveno korisni rad, idi čisto. Tačno. Ali ljudi bacaju đubre i preko trase. Sa trase? Da. Pa da, u Zemunu, u parkiću, igramo se i nas malo. Samo viš, bam, kesa puno smeća, solitera, pazi. Ozbiljno? Pa da. Ja znam da ljudi ono tresu krpu, ono to... A da tresem i ja krpu s mrvicama, to pojedu insekti ili ove ptice. I maku tome. Mak, šta? Ja rekao maku tome. Pa mislim, otpite li smak? Napusti studio. Ja vidi ga, nije, ovo je zaspao, dobar je, da, hit. Ali vidiš, to je jedna od stvari, na primjer, meni je to neverovatno. Znači, imamo u vremenu u kojem živimo, svi imamo, dostupno nam je sve živo i neko uzme baca kroz terasu smeće. Kazne, ja bih stavio isto to, slažem se, rigorozne, baš da budu. I kad opali čovjek po ušima, onda dobro razmisli sljedeći put da li će. Pre svega edukacija. Apsolutno, da. To je neki cilj i mi težimo ka tome, ka organizacija. Pozdravio bih i ovim putem
moje kolege iz organizacije Kristinu, Acu i Acu, to je Acu na kvadrat. Aca na kvadrat. koji su stvarno doprineli dosta da budemo ovde gde jesmo. Pa možemo nešto da uradimo da se promeni taj zakon o kažnjavanju? Pa vidite, što se tiče ekologije, uglavnom to bude, nažalost, protestima. Znači, ljudi izađu na ulice, protestuju, drugačije ne može trenutno. Ili da šalješ molbe i to, ali to kroz ovu administraciju teško dolazi do toga. Tako da, ne bih da zovem sad na proteste neke, ali opet krenite od sebe ili ako znate nekog ko zna nekog, prećemo tako doći do nekih informacija. Da, da se čuje neko ko može da možda nešto da učini, pa onda se na taj način nešto i reaguje. Jel se javljao dosta mladih, sada spomenuo si, eto, 150 volontera plus 50 domaćina koji su sačekali. To je stvarno sjajan odaziv ljudi. Jel se javljaju mladi, jel žele da pomognu, jel žele da učestvuju? Nakon te akcije mi smo imali još sigurno 10 akcija, naravno manjih, ali po školama. Imamo već bazu volontera i napravili smo sistem nagrađivanja. Opet, volonter ne dobija ništa, ali mi smo se potrudili da makar dobija neku pohvalu. Naprimjer, moj majke i otac su poznali na onim famoznim radnim akcijama, što su nekad bile 80-ih, 70-ih. Tu su upoznali i danas imam knjižicu šta je sve mama radila, gde je bila, radila i lupam sadila u Deliblatskoj pešalji neke. Tako smo mi osmislili samo digitalno. Svaki volonter koji uradi akciju dobija PDF digidelo i gde mu piše ime akcije, datum, šta je rađeno i kao u igrici na onom baru dole, kako uradiš jednu akciju dobiješ jedan onaj nivo. I tako puniš taj svoj bar i kad dođeš do nekog nivoa dobiješ orden. Ali taj orden ćeš dobiti fizički, stvarno pravi orden ćeš dobiti. I onda na našu godišnjicu udruženja pozovemo sve volontere na jednu žurku, manifestaciju, kako da nazovemo koktel, gde ćemo najbolje te koji su zaslužili da nagradimo tim ordenjem i vidjet ćemo ako budemo imali neko sponzor, još neke dodatne poklone, ali to je neka mala motivacija tim volonterima koji čini stvarno dobro delo. Podstrek, to je dobro, podstrek, da. Da imaš sutra dan kada budeš u nekim godinama i svem unučićima, e, moje dete, u mojim godinama, ne, u tvojim godinama ja sam bio tu i tu, pogledaj šta sam dobio za to i to. Pa bolje da daš taj orden nego iz rata orden. Da. Svakako. Da, da ne bude rata. Bolje da se ovde borimo za našu prirodu nego da se borimo, ne daj Bože, jesti. Da, imam jedno pitanje, da ne zaboravim posle. Jel treba da grlimo drvo? Ko voli, ne grli. Ne, zato što videla sam i na ovim društvenim mrežama i ljudi generalno pričaju neki da treba da se dosta drveće grli. Da pozivim mog brata Vlastimira Popovića, koji me zeze da sam tri hager. Tri hager. Da, grliš drveće. Da, pa zato što sam kao u ekologiji. Ali svakako, mislim, postoje, ja to zovem, ekstremni ekolozi i ekolozi. Ekstremni ekolozi stvarno su ljudi koji mnogo vole prirodu, ali nemaju toliko struke u sebi, tj. Ne znaju za svako drvo koje se seče, oni će da skaču, da grle to drvo, da ne daju itd. Ali ne znaju možda da to isto drvo je zaraženo i da ako se ne seče, proširit će na celu šumu tu bolest. I sve će zaraziti, da. I sve će zaraziti. I zato ja savjetujem ljudima, ako imate neko pitanje što se tiče drveća, savjetujte stručnjake, pitajte stručnjake sa šumarskog fakulteta, biološkog fakulteta i naravno stručnjak sa srednjih škola, zato što naravno postoje, možda postoje stvarno neka bioenergija, opet kažem, iz zemlje ili iz biljaka koja stvarno pozitivno utiče. To vam je kao kada odete u prirodu i gledate u šumu, ili tako, možda nekome više prija da zagrlite, da budu nekako prisniji. Neću da kažem, ne treba da se grli drvo, ali ko voli, slobodno. Kome prija. Ne može da škodi. Pa, tač, to sigurno. Ja se sjećam kad su meni moji... Samo budu sad odeće. Samo molim da su obučeni. Znaš kao, o, vidi ga, ovdje je bio detić. Ja kakvi se možemo daći. Osjetili neke stvari iza kamere, volim. Pa šta, lepo, šta? A možda bio sam. Pa da, može stvarno bio. Ja se sjećam da su mene, kad sam bila mala, moji terali da upišem šumarski, pa da mogu da im
pečatira drveće po selu. Da. Misliš da im ne pečatira? Da im ne pečatiraš, da. Nekada je to što si spomenuo, eto i to je jako bitno. Ljudi nemaju svest o tome šta je dobro za prirodu zapravo uopšte. I kad vidi da nekog seče drvo, u ovom slučaju što si spomenuo, oni su, vidi ga ovaj uništava, ne znam šta, a zapravo se spašava cijela ta šuma. Da. I imao sam primjer isto, nisu davali, kod mene u komšiluku nisu davali da se neka drveća seku. Na kraju su ta drveća morale se seku da ne bi pala, da ne bi desilo nešto drugo. Na kraju je drvo palo, napravili još veću štetu jer su oni to branili i tako dalje. Zato ljudi koji su stručni treba time da se bave, naravno. Što si rekao, se posavetuje neko sa osobama koje zaista znaju zašto se to radi i zbog čega. I da nije samo puko sečenje drva u prazno, tako da bi neko imao da podgreva. Evo, pozivam sve goste da gledaoce da odu na Goč planinu. Tamo Šumarski fakultet ima svoje gazdinstvo i tu bazu. Tamo vam je najbolja šuma, a tamo se seče dosta. Ali zato što se seče kako treba. Znači, ti sečeš veliko stablo koje zaklanja manja stabla, senku baca na njih. Ti kad isečeš to, to stablo iskoristiš da se napravi stolica od toga, na primjer, koji će opet da tebi služi u tvom domaćinstvu, a 10 novih stabala će izrasti. I to je ta planska seča, gde ti jednim, ako isečeš jedno drvo, ti rađaš u stvari još 10 novih. I to je tako kako treba da funkcioniš. I nije džabe Šumarski fakultet tu, nije Šumarski fakultet da ti sad posekao sve šumu. Nego planski da to radiš i na taj način u stvari štitiš. Zato smatram Goč kao jednu od najlepših planina što se tiče šuma. Kad si rekao Goč, znamo da ide 1. maj, koja ti izletišta ili ti planine, ili koje god mesto savjetuješ za posetu za 1. maj, a ide uskoro, smo svi nekako isklopili slobodne dane da mogu da posete neke druga mesta? Mislim, što se tiče Beograda, uvek naravno Košutnjak ili Ada Ciganlija. Ada ima čak i napravljene roštilje, tako da tu nećete morati da palite u prirodi šumu. Naravno, obavezno da pazi ljudi gde smeju uopšte da pale i na koji način pale. Takođe, u drugim gradovima postoje takva izletišta. Moj savjet je za Beograd, Košutnjak i Ada. Za ostalo stvarno ne znam da li sme uopšte da se... Znam za Avalu i to... Da, i gore je zabranjeno većini mesta. Ali za Avalu isto postoji par mesta da ima roštilj taj, ali ne savjetujem stvarno da se pali. Možda čak i najbolje ako neko ima dvorište u svom dvorištu, tu mu je blizu i krevet. Tako da ne mora u šatoru. Baš gore na Avali i Piš ima onaj znak gde je zabranjeno paliti vatru. Vratit ćemo se naravno ubrzo, idemo znati na reklame, ostanite u znaku. Bliži nam se 1. maj, bliži nam se Uskrs, bliži nam se druženje u prirodi. Naravno, za vikend smo se družili u prirodi i ono što moramo da znamo jeste da moramo imamo svest da štitimo prirodu, da je očuvamo, da je ona tu za nas i da smo mi tu za nju. Naravno, sa nama ovog jutra, moj divni, dobar prijatelj Nikola Popović, koji nam priča, naravno, o toj temi, o nekim njegovim akcijama, njegove organizaciji, na koje sve načine možemo da doprinesemo našem okruženju i, naravno, nama. Tako, i evo, došli smo do dela, nekako se to sada i ide za drugim. Radio si osim milion akcija gde smo pomogli našoj prirodi, tako našem okruženju, pomagao si i drugima. Bila je skoro jedna humanitarna akcija, ako hoćeš da mi ispričaš nešto malo više o tome. Da, na inicijativu iskreno moje babe, koja je videla u novinama taj članak koji je u jednoj porodici iz okoline Mladenovca, gde se majka razbolela i dobila kancer dojke. Moja sestra je pitala ako ćemo da napravimo jednu akciju, pošto da odemo za vikend, da posetimo porodicu, da odnesemo nešto sitno. Kaže, šta se dešava? Kaže, majka ima petoro dece, ima naravno tu i otac je tu. Petoro dece žive u 35 kvadrata, u uslovima koji stvarno nisu adekvatni za toliko domaćinstvo, toliko deco. I naravno, na sve to nije problem što ih ima petoro, nego problem što je majka dobila tu bolest. Naravno, odazvao sam se odmah sa svojim udruženjem, sa svojim, mogu da kažem, slobodno saborcima
i u roku 3 dana smo na sve društvene mreže oglasili to. Ljudi su nam uplaćivali novac, u smislu donosili su kuću karicu gde sestra ima klub, donosili su novac, donosili su sredstva za ličnu higijenu, neku sredstva za bebe, pošto su ta deca imaju jednu, tri, pet, šest i sedam godine, što su stvarno mala deca. Da. I uspeli smo za ta tri dana da sakupimo 85.000 dinara i pun gepek, tj. Pun auto, stvari jedno 10 kutija, gde su stvarno hvala svim ljudima koji su se odazvali i ljudi koji imaju svoje prodavnice, ovako markete i to. I naravno ljudi ovako sa strane, čak su neki ljudi odvojili, tamo su hteli kupe patike sebi i uplatili 7.000 dinara, kaže evo bolje, nekome više treba nego moje patike ću kupiti sledeći mesec. Sledeći mesec. I da, i kad već da. I hvala stvarno tim ljudima, mi kad smo otišli tamo, da iskreno, to je emotivan susret stvarno, ta deca su, ne zna se ko je lepše dete, ko je dobrije dete, stvarno su ko anđeli mali. I spojili smo se s fondacijom Rodoljublje, da ne bi, pošto mi nismo fondacija i suludo je da mi sakupljamo novac, ali smo napravili neka, mi smo kao neka iskra koja je pokrenula tu inicijativu i kad smo mi odradili akciju, sakupljeno je bilo u fondaciji oko 6.000 eura. Nakon naše akcije, posle par dana, već sakupljeno je bilo 17.000 eura. I potrebno je preko 30.000 eura da sakupimo, da se kupi kuća, velika kuća sa okućnicom, sa hektar zemlje, gde će prvo biti prostora za tu decu, drugo, otac će imati radionicu gde će moći da zarađuje, da prihoduje za familiju i treće, imaće jednu veliku baštu i jedan veliki, ali kažem, zasad lešnika koji već rađa, gde je majka već priča o tome kako će ona tu da, ajde da kažem, da je to bude deo terapije, da bude u prirodi non stop. Tako da, pored svih tih zračenja i terapija što je majka imala, ona se dalje bori i pozivamo sve ljude dobre volje da preko fondacije Rodoljublje vidjet će porodica Matović, Kristina Matović je majka, gde mogu da uplate sredstva ili da pitaju preko maila fondaciju da li im nešto treba više. Da, rekao si, dosta ljudi se odazvalo, to je sjajno i ajde, u tom okruženju tako se valjda i širi svest, kao što širimo svest o tome da treba da čuvamo prirodu, tako širimo svest da treba da pomažemo zapravo jedni drugima. Da su ljudi, mislim, siguran sam, svi su, kao što si rekao, objavilo se preko društvenih mreža, danas je to nekako najlakši način da se ukaže, tako. Ali kod vas to udruženje ide i od osobe do osobe, ide, kao da kažem, preko reči. Tako je, pa to je najbolja, mogu da kažem, i reklama, pošto dosta ljudi već sad našem udruženju veruje. I stvarno ono što smo objavili, ja sam gostovao i ovde kod vas u emisiji, kad sam najavljivo neke akcije i jednom si me ti reportažu pravio za onu emisiju Manastir i mladi. Yes. Sve što si to, sve što ste pričali, sve smo uspeli da uradimo. I tu emisiju i svaku akciju koju smo naveli, sve smo uradili. Zato je dosta veliko poverenje između nas ka tim ljudima i tih ljudi ka nama. I to je neko bogatstvo koje retko ko ima, to po neko poverenje uzemno. I smatram da ko ima poverenje, kao što ja imam u svoj tim i moj tim u mene, da ne možemo nikako da, ajde kažem, idemo niz brdo, nego samo možemo da napredemo i da radimo još više stvari. Tako je. Verujem. Reci mi, evo, kad smo kod tog napredovanja, da li imate neke planove za ovu godinu, da li imate neke planove možda za narednu godinu, nešto da... Pa, malo po malo, evo, sad za par dana kreće sajt da nam radi, društvene mreže su, aktivni smo na svim društvenim mrežama, tvoj život su tvoje dela i plan je da kontaktiramo par firmi, kompanija, da vidimo načine kako da, opet, dosta stvari možemo da uradimo bez financija, ali je mnogo lakše da kad imamo, ajde da kažem, leđe neke kompanije ili nekog pojedinca, da uradimo što više tih dobrih dela.
Opet, mi možemo da uradimo te radionice džabe, ali te sadnice nisu džabe. One moraju da se plati i oni vuku najveća sredstva su za njih u stvari. Tako da, mislim, kogod može da pomogne, ako imaju neki rasadnici koji žele da doniraju, mi u dosta akcija to radimo volonterski, mi kao udruženje, i cilj je samo da što više škola ozelenimo u Beogradu, zato što je, i znamo kako je zagađenje svake zime, da makar po školama bude sve kako treba. Slažem se. Kako mogu, eto, rekao si sajt, pretpostavljam na Instagramu, kako mogu da vas kontaktiraju? To je jedin način, mislim, u smislu preko društvenih mreža, ali tako? Preko bilo koje društvene mreže, i ako žele da budu u timu volontera, da nam se jave, poslaćemo im link za prijavu i na svaku sledeću akciju će oni dobiti poziv gde mogu da skupljaju svoja digi dela. Tako je, da dobiju orden. Pardon, a donatori koji doniraju takođe imaju digi donator delo i takođe sakupljaju istu za svoje ordenje. Tako da ne dobiju nagradu samo volonteri, nego čak i ti donator. Ko može da bude sve volonter? Pa, ja to kažem, svi od srednje škole do koliko mogu fizički da urade, do 99. A što se tiče mlađe dece, mi svakako radimo sa decom. Na svakoj našoj akciji ima roditelji povedu decu, tako da su samim tim i ta deca volonteri. Svi su uključeni. Ali zvanično, onako preko linka, treba da imaju preko 16 godina, da ne bismo upadali u neke pravne sad aspekte i želimo stvarno bezbednost da bude na prvom mjestu. Da. A gde ćeš ti za 1. maj, si nešto organizuo, isplanirao? Pa, Mak mi je pokazao, idem u Nemačku. Idem u Nemačku, u Tazbinu, u Nemačku, da posetimo roditelje moje supruge i da se malo tamo, da vidimo kako je tamo severnije. Malo Käse Kleine. Malo Große Bieren. Große. I vraćam se ovde i gledam što pre iskreno da odem u selo. Zasadio sam voćnjak. E, reci mi nešto o tome na brzinu. Aj, na brzinu, ba ništa, zasadio sam. Zasadio sam voćnjak. Zasadio sam voćnjak, da, stvarno. Šljive. Napravio svoje voćnjak. Preko 170 sadnica, 36 vrsti voća. 36 vrsti voća? Tako, kruške, šljive, jabuke, mušmula, smokva, šta god, aronija, ribizla. Da, vidi, kad krene sve da cveta, kad dolazimo da radna akcija, da snimimo malo i da se družimo. A ne, ne, radna akcija kad treba da se to obere, da ti ja kažem. To sam mislio. Zovem vas ja na jesen da sadite šljive. Može. Može. Da uzem šljivu, pa ne šljivu, nego ne krušku, pa da treska. Pozivam ceo vaš tim da dođete u moje selo i tamo ćemo da imamo jedan lep ručak, jednu malu fešticu uz radnu akciju. Već sam dve mobe organizovao, tako da bi ovo bila treća. Eto, treća sreća, može? Može, može. Hoćemo. Nikolice, hvala ti puno što si nam bio danas u gostima. Eto, želim ti puno sreće u svemu što radiš. Naravno, da se malo više vidimo. I da, i da uživamo što više moguće. Može, naravno. Eto. Da idemo, režija, šta ste mi rekli? Može. Mi ćemo da nastavimo, naravno, danas je dan, svetski dan ples, pa moramo da puštamo muziku. Kaže, ples je pokret uz muziku, 93.7 Red Radio, uživajte, đuskajte, vraćamo se uskoro.